Gradonačelnik Zrenjanina Ivan Bošnjak saopštio je danas novinarima da je utorak 11. decembra u 14. časova podneo ostavku na mesto poslanika u Skupštini Autonomne pokrajine Vojvodine. U stvari utorak 11. decembra podneo sam ostavku, tačno 14. časova, ostavku na mesto poslanika u Skupštini AP Vojvodine. Do toga je došlo nakon pojave natpisa u novinama, pre svega, pošto meni do 11. praktično nije uručeno bilo to drugostepeno rešenje, odnosno odbijanje moje žalbe na rešenje Agencije za sprečavanje sukoba interesa. Agencija je praktično tek nakon mog e-maila i usmenog obraćanja šefu kabineta direktora agencije, tek nakon toga mi je faksom isporučena to odbijanje. Naravno, možete se uveriti u sadržaj da i dalje se nigde ne pominje zakonska rešenja, ali po principu jedan čovjek, jedna funkcija, ja sam se odlučio za funkciju gradonačelnika. Ovaj put koristim priliku da pozovem sve ostale funkcionere koji su na ovaj način došli u sukob interesa da takođe ponašaju i na taj način i da postupe po ovom primjeru. Takođe je odgovorio i na pitanje zašto je odlučio da ostane gradonačelnik Zrenjanina, a ne pokrajinski poslanik. Pa upravo mislim da je ta odluka bila na osnovu iskustva koje sam imao sad tokom ova nešto više od 3 meseca kao gradonačelnik, da se upravo jednim dobrim operativnim radom na samom terenu, u samoj lokalnoj samoupravi mnogo više može postići nego biti jedan od 23 ili ne znam 33 opozicijona poslanika u Skupštini Vojvodine, koja definitivno ima samo jednu protokolarnu ulogu, a da se mnogo više toga može postići radom na terenu upravo zajedno sa svojim ljudima, upravo na projektima koji bi mogli da vrate ovaj grad na staze razvoja, boljitka, prosperiteta i budućnosti. Sutra, 14. decembra, na Skupštini Autonomne pokrajine Vojvodine zvanično će biti saopšteno da je gradonačelnik Zrenjanina, magistar Ivan Bošnjak, podneo ostavku na mesto pokrajinskog poslanika.